Snima se. Hej, sa vama je Milica i danas ćemo da pratimo trening Kylie Jenner. Na Instastoriju pitala sam vas da li želite da pratim Kylie Jenner ili Selenu Gomez. Izabrali ste logično Kylie Jenner. Iskreno mislila sam da će Selena Gomez pobediti. Da, tako da danas ćemo da treniramo kao Kylie Jenner. Da, reći ću vam svoj utisak, kako mi se čine ovi treninzi. I eto, to je sve što imam da kažem. Hoćemo li viu? Viu, jel kažem viu ili fiu, ne znam. I kažu da ćemo prvo da započnemo sa zagrevanjem, tako da ja ovdje imam moju vijaču i preskakat ću vijaču nekih 2 minuta, da kažemo. I valjda ćemo onda biti spremni, malo ćemo razmrdamo ruke, noge i to bi bilo to. Krećemo! I evo sad smo se zagrejali, preskakala sam vijaču i sad ćemo malo se zagrevamo na podu. Dakle, uradit ću isto zagrevanje. Prestati da duva vetar! I da, uradit ću isto zagrevanje kao što sam radila i sa mojim trenerom u prošlom videu, tako da, eto, to je sve. Ako ništa drugo, baš ću da se osunčam. Dobro, nema veze, to se nije desilo. Gotovi smo sa zagrevanjem. Sad ćemo pređemo na trening. Dakle, prva vežba... ispala sam iz kadra, okej. Dakle, prva vežba je slična onoj koju sam vam ja pokazala, samo što je ovo mnogo jednostavnija. Tako da, evo, sad ću da vam pokažem kako se radi. Samo sekund. Samo prvo ja da vidim kako se radi. Dobro, shvatila sam, trebalo na podu. Aha, okej, kapirala sam. Dakle, dižemo kukove samo. Smo u kadru uopće? Jesmo. Ubimo sunce. Nisam vidio koliko trebalo. Dobro, dakle, treba da stisnem svoje dupe. Hoćeš li mi reći koliko puta treba da uradim? Aha, dobro, kapirala sam. Aha, okej, 30 puta. Evo, konačno, Milica se snašla, ja ne varam. Okej, gotovi smo. Noge me bole, to je dobro. I samo zbegam da popijem vode malo. Ostalo nam je malo vode, što sam ja prosila svoju vodu.
Dobro da smo zagledali. Aha, okej, ovdje moramo da menjamo lokaciju. I za ovu vežbu su mi trebale stepenice, tako da, mama, vidiš se. Vidim se. Da, ruka ti se vidi. Sad se vidiš. I za sljedeću vežbu treba se nam stepenice, tada! A sad ćemo da radimo neko skakutanje na ovim stepenicama, nemamo pojma što se radi. Probat ćemo. Ovako ćemo. Treba nam 20 minuta. Sve mislim da pogledala sam. Ovo fail. Ok, dakle pogledala sam. Treba 10 puta na svaku nogu. Tako da, snašla sam se. Ovo je dobar kardio također. A sad sljedeća vežba, ok, ovo to odzvanje baš, jeste kao skok u čučanj, vidjet ćete. Treba će vam neko uzvišenje, malo veće od one vežbe koje smo radili na stepenicama. I da, eto, to je to. Zaboravila sam kako ponavljam, opet. Nema veze, radit ću 20. Još koliko ti ponavljam. Ok, ljudi, radimo 10 puta. Će ispadati iz kadra, malo hoće. Sljedeća vežba je, dakle sad sam pogledala pre nego što sam sela ovde, zato što će mi laptop pregoriti malo. Sad je neko marširanje u ležećem položaju. Dakle, ovo sam ukopirala. Treba da legnemo, da se opičemo, podignemo kukove i marširamo. Valjda to sve. Ne znam da li je ovo dobro. Jeste. I 20. Gotovo! Stvari nije gotovo, imamo još par vežbi. Ali dobro, ovo je vežba gotova. Ljudi, nema ponavljanja. Oh moj bože. Nema sljedeće vežbe. Sad ćemo da ponovimo sve ovo 3 do 5 puta. Vidjet ću koliko mogu da izdržim po ovom suncu. Napravit ćemo pauzu za vodu i to! Ovo je toplo. Da, eto. Čekaj da ugasim kameru. I nadam se da vam se sviđa ovaj video. Ako jeste, onda lajkujte i u komentarima napišite čiji trening želite sljedeći da vidite. Što se tiče Kajlinog treninga, dobar je, nije toliko težak, nisam ništa osjetila, nisam imala nikakvu upalu, tako da je jako jednostavan i ako ste početnik, preporučujem vam da isprobate. I da, jedina vežba koja me stvarno izmorila jeste ona sa skokovima u čučanj, znate verovatno na koju mislim. Ali da, nije ništa preteško, može svako da uradi ovaj trening, tako da to nije loše. Verovatno, ako bih više puta ponovila ovaj trening, verovatno bih nešto osjećala i videla neku promenu, ali za sad ništa, kao što rekoh. I da, pretplatite se na moj kanal, pogledajte ostale fitness videe, jako su dobri.
I da, ostao nam je još jedan video u ovom fitness serijalu, tako da se pripremite za njega i verujem da će se svima svidjeti. Zapratite me na Instagramu i pogledajte, napravila sam u highlightsima, imaju moje Insta story sa treninga, tako da obavezno to pogledajte. Da, jako su zanimljivi, to su moji treninzi iz teretane, tako da ako želite fitness inspiraciju, idite na moj Instagram. I još jedan razlog zašto bi trebalo da me zapratite na Instagramu jeste zato što sam napravila pool tamo i vi ste izabrali koga ću ja da pratim, tako da sljedeći put ću svakako opet vas da pitam i da, možete da učestvujete i to je sve. Mi se vidimo neki sljedeći put, ja vas mnogo volim i da, bye!